prossima, Judy. Oh, David, c'hai i video, c'è il mio canale, il mio, se non ho friendly battle, vai David, assisti. Igramo Mighty Battle, tako da, ako vi želite slobodno, oprosti Vilma, ali ja ću prvo otvoriti besplatne kretove. Ajde da vidimo kaj ću dobit. Tri kartice. Base Shield. I Brick, u redu. Da, on je drugi, ja sam prvi nivo. Pa. Ajde, još jedan. Vilm, ti si isti nivo ko ja, jedno što si prva arena, a ja druga. Ajde. Vilmov kanal će biti dolje u deskripciji, a Vilm je nadam se da ćeš ti staviti ime moj kanal u deskripciju. Pije, zove se Ivša2210. Ajde, da otvorim i Bronze Crate. Idemo da vidimo kaj ću dobit. Dobio sam Base Shield, Squad i Boomer. U redu. Bravo za njega. I sad, evo. Sada ćemo krenuti u borbu. Evo, ja krećem, ajde. Kako se je stisne, Ivica? Evo, vidiš da igramo već. Nisam protiv tebe, joj, ne, izgubit ću. Pa šta si mislio? Pa to je friendly battle. Ajme, aha, dobro, deveti sam. Ajde, napad! Ne. Ajde! Ajde. Napadaj! Ajde. Ajde, ajde, moram ga pobjedit. Pa hoćeš, ti si... Ovo ide na oba dva kanala, čisto da znate, tako da možete vidjeti od svakog od nas. Da, ovo nije fair, on je veći nivo. Nije, isti smo nivo, pogledaj, kad je Clan Battle, svi su deveti nivo. Sam što nemamo iste kartice. Da, ti imaš jače. Nam puno jače od tebe kartice, jel ne laži? Da imaš tank. Ali ga ne koristim u ovom deku. Uak ti ovo eksplodira, daj! To bi ti onako uništilo 500 helpa, više. Više od helikoptera bi ti uzelo helpa. Pa je, to... Ajde, BRIK! Ajde, ja stavljam shield. Ajde, on je! Ima tank. Dobro, uništio sam ga. Ajde, napadaj! Napadaj! Ajde. Ne, paratrooper! Oni će me ubiti odmah. Ne, Bomb Brothers! Ovo je loše. Ovo je jako loše. Pa ti me vodiš, pametni. Ajde. Ne, ti me... Da, ja tebe vodim, dobro, prosti. Ali za jako malo. Ajde, shield! Ajde, yes. Ne, moj likov će ubit svoje, oda. Ajde, daj, molim te. Ajde. Crkni, moram preživit, iako ja gubim, tra la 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 la. Ajde, moram pobijeti ovu. Brik! Ti si moja jedina nada, Brik. Oh! Koliko damage-a, 10,000. 10,000 damage-a napravio na bomba, dobro to nisam znao. Nešto, nadam se da će ti vigljati, zapamtiti. Meni se čini da će biti izjednačeno, zbog vremena. Dvije vrijeme. Pa pogledaj, gori imam sekundu. Overtime, ipak smo dobili novu šansu. Ajde, napadaj. Tek. Ne. Napadaj. Moram pobijeti ovu. Moram. Ajde. Napadaj. Miloša, ti nećeš za svoj kanal komentirat. Dobro, nema, neću.
Ok, znači dobro da ja komentiram. Da, čuješ. Svi s Vilim ovog kanala, nemojte se na njega subscribe-at, samo maknite subscribe. Ne. Gle, ako si htio da ja pričam. Pa. I moja pobjeda. O da. Pa jesi druga arena, imaš bolje kartice. A gle. Ajde, hoći da ja napravim izdeko ti. Ajde. Evo, koristit ću kartice. Ne imamo 5 minuta, Ivan. Ajde, još jednom ćemo se izboriti. Evo, ja imam dek. Ja imam dek u kojem su samo kartice iz prve arene. Evo, tako će biti pošteno. Ok, kako hoćeš, onda ja idem svoj tank malo pojačati. I BOOM! Uuuu! 3000 napada po sekundi! O da! Uskoro sam četvrti level, ko bi rekao. Bravo da ne idem. Pogledajte, ja sam druga arena, čisto znate, on je prva. Da, vidite. Znači, sad već snimamo 6 minuta, ali ćemo još. Jedno od igra za vas, gledatelja, ajde vi možeš ti igrat sad. Evo, ja ću počet battle, tako da kad možeš, kreni. Ajde, to vam se zove hrvatski YouTube. Da, Hrvati samo mogu ući, tako da nadamo se da ste Hrvati. Da. Evo, sada malo. Evo, pogledajte, evo, ovo je naš klan. Bil mi je već meni dao par kartica. Ali ja njemu štetom nisam, zato što on nije htio. Evo, Vilo, hajde stavi donation da ti ja sad dam. Evo, klikni tu. I sada da beri neku karticu koju hoćeš da ti dam. Jesi za? Koju karticu hoćeš? Hoćeš helikopter? Ja. Nemam ga. Ajde, ne. Sad moraš čekat fanovi, nadamo se da ćemo te Vili mu dat nešto i to za... još kratko vrijeme. Ajde, idemo. Joj, poginut ću opet. Nadavimo se. Ne, nećemo. Sad se idem bojati junački. Ajde. Molimo se džungli. Opa, moja arena. Da, bljakava. Pa rekao si da je super, baš ti je bljakava. U moje vozilo će odmah pobjediti. E, sam vam rekao, ima bolje. Rekao si da ćeš moj nivo. Rekao sam da ću koristiti kartice sa prve arene. I to ovo je kartica s prve arene. Dobro, nisam imao. Pa i ti joj imaš, a ti si prva arena. Ne. Pazite, noob alert. Ajde! Nadam se da će ovaj noob izgubiti. Ja noob, ti noob. Oba dvojica noobovi. Da. Jesi za? Dogovoreno oba dvojica smo noobovi. E, pa ti imaš helikopter. Pa imaš i ti. Pa rekao si, pa da ćeš mi dati helikopter. Ma ne, nemam viška helikoptera. Piše ti kao da možeš dati ako imaš viška. Tak, da je sam imao biti dao. Svi si u klanu nešto dajemo. Pogledajte na mom kanalu i vidjet ćete da sam bili mu htio dati, ali da mi ju pokaže da ne mogu i da nemam. Sada ovaj brik mora umrijeti i ostalnikovi. Ajde! Opa, ovo je opasno. Vili me vodi. Zato ja idem s boljim karticama u napad. I sa ovim. Dosta čak i gubim, više nek što sam očekivao. I ajde tanku! Dolje! Ajde! Ajde, napadajte! Ovo video će biti u 10 minuta, ali što duže to bolje, što ne? U redu, ajde, napadaj! Bilo, hoći ti opet komentirati ili ne? Ne, možda. Gle, zato što je ovo zadnja runda. Ajmo još 40 sekundi. Da. Tako da. Malo ti bolestan pa. Ha. Zašto ti onda kod mene? Ne znam.
pita iz mene. Ore, ovo je bilo 1-1, ali to je bilo sve za danas. Slobodno isprobajte igricu, besplatna je. I tako dalje. Da, uđite u naš klan, zove se Hrvatski YouTube, možete ući samo ako ste Hrvati. Nadamo se da ste uživali u ovom videu i to bi bilo sve. Pa, pa.